Značajan broj pripadnika muške populacije smatra da im najveće zadovoljstvo pričinjava jedna aktivnost, a to je pecanje. Ljudi su ovde u potpunoj harmoniji, ta dragocena stanja su pravi lek. Evo jednog pecaroša, ajde da se upoznamo. Pa šta radiš, brate? Brate, šta radiš? Izvini, izvini, cool, sve. Šta izvini, čovječe, prosim. Ne mogu da verujem, sad ću to da pokupim. Pa nemoj da pokupiš, čovječe, kupi mi nove. More. Pa mora, brate. Ajde, ajde. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Imate li crve? Ima, ima svežeg crva. Koliko želite? Pa jedna tegla, prosvor sam, znate. Prosuli? Evo sveži crvi, izvolite. Hvala lepo. Sveža roba. Da vas pitam, što moraju novi, šta fali onima? Što su prosvori? To je, gospodine, duga priča. Duga priča, pričat ćemo drugi put. Sad je gužva, mušterije čekaju. Koliko sam dužan? Ništa. Kuća časti, poznati ste mi, dobar vam je kanal. Svi ste cool, sve vam vas do duše. Želim. Prijatno. Ej, kako imam mance, gledaj ovaj kako se sija. U ispadu mi stani mamče. Evo ih. Prva ruka. Brat. Šta? Samo napred.